glupa. Pa li ja tebi ličim na vetar? Ne! Pa eto. Ali gde je vetar? Ma kakav vetar? To sam bio ja. Ti? Da. Ali u pustini nema oblaka. Kako nema? Ima. Nema. Ima. Nema. Baš ima. Nema. Ima. A šta sam onda ja? Molim. Oblak! Eto ti. Hej, pomeri se. Pomeri. Pomeri se! Što? Pomeri se, smetaš mi. Praviš mi senku. Ja, a šta je? Plašiš se da će vetar slučajno naići, pa te od moje senke neće primetiti, jel da? Da te ponese visoko, da vidiš svet. Joj, toliko si mala da te uopšte ne bi ni primetio. A ti si mi kao mnogo velik. Pa jesam. Da. Hej, pa ti znaš ti da sam ja pravi pravcati oblak. Što će ozbiljno ti kažem? Ej, pa ja činim nebo lepši. Da. Ozbiljno ti pričam, ja štitim zemlju. Ja imam unje i grmljevine. Da. Ja nosim kišu. Ti nosiš kišu. Mhm. Pa dobro, hajde pokaži je, da vidimo gde je ta tvoja kiša. Da pustim kišu? Lepo, ne mogu ja tek tako da pustim kišu. Ja ako pustim kišu, ja ću nestati. E vidiš, ja to baš i želim. Nestani! E dobro, mogu ja i da odem. O, idi. Ja mogu da odem. Idi! E dobro. E ja mogu da odem. A ti? Ti odakle ne možeš da mrzneš. Nije istina. Istina je. I ostaćeš zauvek zarobljena u tom pesku. Jako si zao. Ej, ja nisam zao. Ej, čuješ li me? Ja nisam zao. Čuješ li me? Ja nisam zao. Ali ti si od peska. Razumeš? I ako vetar dune, on će te rasijati svuda u naoko. Razneće te, nestaćeš, shvataš? Zato što si od peska, shvataš? A i šta ćeš ovde gore? Ne, ovde gore je hladno i vlažno je. Hej, prehladit ćeš se. E pa da, hladno i vlažno prehladit ćeš se. A gde posle da nađemo doktora Zadine, a? Jer shvataš fazom, doktor Zadine, to nema. A da ja u stvari siđem dole kod tebe. A šta kažeš na to? Jel se slažeš, a? Da siđem? Šta kažeš, a? Jel da siđem? Jel? Da si... Pa da siđem? Evo ga! Ej! Šta je ovde kod tebe vrućina? Ali nemoj poviše da me shvatiš. To je dobro. Za tebe, da se ne prehladiš, razumeš? Pa poslije nema doktor Zadine i to... Dobro. Ajde. Dobro, evo. Zao sam. Eto. I zao sam i... valjao sam i bezobrazan. Zao sam. Evo, dobro, zao sam. Evo, hoćeš da vidiš koliko sam zao? Evo, pogledaj koliko sam zao, vidi.
A, šta kažeš kako se zove, si vidjela? A vidi ovo kako se zove, sad. A? Evo, vidi kako se zove sad, gledaj. Šta kažeš? A vidi ovo sad kako se zove. Ej, jesi dobro? Ej, skroz si požuteo. Dobro sam, nego sam ti se suviše približio, znaš, pa se odražavaš u meni. Ovako je već bolje. Ali, možda bi ipak bilo bolje da kreneš. Što? Pa, ovdje je jako toplo i mogao bi da ispariš. Ne, neću još da idem. Evo, oni oblaci, znaš, su me ostavili zato što su imali neka vrlo važna posla. Ti si jedina koja mi je poklonila pažnju.